Kao što vidite, velike gužve su na našoj zelenoj gradskoj pijaci. To i ne treba da nas čudi, jer je pred nama septembar mesec i u toku je vreme pripreme zimnice. Mi smo danas odlučili da prošetamo zelenom gradskom pijacom i saznamo kakva je ponuda, kakva je potražnja, šta je ono što Piroćanci najviše kupuju ovih dana i ono najbitnije, kakve su cene. Idemo do nekih prodavaca da to saznamo. Slobodno možemo da kažemo najbogatiji štand povrća na zelenoj gradskoj pijaci, Brace Nikolića iz Stajkovca. Hvala što pričate za Plus Online, pa eto da čujemo šta sve Piroćanci ovde kod vas mogu da nađu, kao što rekoh, bogata ponuda. Bogata ponuda, najpre da pozdravim vas, celo društvo, sve gledalce, kupce naravno. Ponuda ima, dobra roba je, dobra, kvalitetna, cene su približne prošle godine, mada je sve otišlo i sve je skočilo, ali dobro. Kakva je potražnja? Šta Piroćanci najviše kupuju u ovih dana, početak spremanja zimnice? Pa kupuju se sve. Paprika za nizu, ove reckove paprike isto ljute za nizu, paradajz za salatu, počinju već sa živu turšiju, karfiol, plavi, kornišon, šargarepice, sve. Koje su cene? Naprimjer, paprike, paradajza, to je ono što se možda najviše kupuje. Paradajz ide od 80 do 120 dinara, zavisi od kvaliteta i do robe. Paprika za ajvar, naša leskovačka, ide od 120 do 150 dinara kilogram. Za nizu mi nemamo, to ovi Piroćanci prodaju. Ovo je sve vaša proizvodnja, je li tako? Koliko se dugo bavite tim? Pa, kad znam za sebe, imam 49 godina. Radim to ovde u Pirotu, prodajem 30 godina, radim to od malena. U poređenju sa prethodnim godinama, kažete da ste ovde dugi niz godina, da li se nešto promenilo generalno? Da li se osjeća ta, da kažemo, slabija kupovna moć? Da, osjeća se to poprilično. Prošle godine, recimo, je bilo drugačije, više se kupovalo, bolji pazari su bili, bolje se nosila roba sad. Ide sve nekako, ali sve na jedvi, na mišić, nije to kako treba, ali moramo se borimo šta je tu. Gordana, vi ovde imate, da tako kažemo, tezgu sa paprikom, je li tako? Pa nije tezga, ali u godinu dana znači šta pravi proizvedemo, to donesemo, nemam ja račun da plaćam tezgu svaki dan zato što nemam plastenik. A ono što donesemo robu, da ti kažem, to te svako ucenjuje, prošlogodišnja cena i tako. Evo, to sam hteo da vas pitam, kakva je cena, kakva je potražnja ove godine? Pa potražnja, traži se, da ti kažem, ko ne jede ljuto, znači imam koji dolaze kući, koji tu, nije strašno, paprika se prodaje, nije opasno. Samo što je, na primjer, cena manja. Kažete da je cena od prošle godine, je li tako? Pa cena od prošle godine, 15 dinara. Znači paprika se kreće od 10 dinara do 15 dinara. Kupuju li Piroćanci, spremaju li ajvar ove godine? Pa kupuju, kupuju. Recite mi, koja je sorta vaše paprike sada? Crna paprika je moja domaća, ne ljuta. Crna paprika. Hajde da čujemo nešto malo o vašoj proizvodnji. Evo, videli smo ovde bogata ponuda dinja na zelenoj gradskoj pijaci. Pa eto da čujemo koliko se dugo bavite i malo nešto više o tome da mi kažete. Bavim se preko 20 godina, proizvodim dinje iz Negotina sam, dolazim ovde i to je to. Slabije ide prodaj od prošle godine, ali to je to, nema bolje. Koliko dugo dolazite na našoj zelenoj gradskoj pijaci? 10-15 godina, da. I eto, u poređenju sa prethodnim godinama, kako ocenjujete ovu godinu? Mnogo je slabije od prošle godine. Cena isto, sve je poskupelo i to je to. Kolika je cena dinja sad? 100 dinara, da. Jel kupuju Piroćanci? Pa kupuju. Seosku dinju, puknutu.
Jel to ima nekoliko sorti? Ima dosta sorti. Šta sve ovde ima kod vas? To je domaća stara autotona sorta iz Negotina, što cene dosta ovde.